Anđelu. Anđela, dobroveče. Dobroveče, Milena. Hajde, čujemo i tebe. Nešto lijepo. Da čujemo protu Mateju Nenadović. Glavom i... Nešto lijepo, Anđela. Tiše... Pa reći posle ružo. Mesur i Ana. Pa ovako, krenut ću od Ane. Što se Ane tiče, ja bih se složila stvarno sa svima koji su rekla. Mislim da su to svi rekli da si stvarno za kratko vrijeme uspjela baš da fino da se istakneš ovdje, koliko si mjeseci po danas? Da, uspjela si da se istakneš i da se izdigneš na kraju krajeva iz onih situacija koje su ti se izdešavale sa momcima. Što je za svaku pohvalu, obzirom da ti imaš 19 godina. Ja, iskreno, sad na osnovu svega što si pokazala i poslije toga ne bih ti to toliko uzela za zlo i složila bi se da su te toliko napali kao da si napravila ne znam nija šta, realno. Iako su to bili samo poljupci u kratkom vremenskom razmaku, u tom trenutku se jeste činilo i više ti se prepisalo nego nekom drugom samo zato što si djelovala i što si dokazala da jesi jedna normalna djevojka od 19 godina. Ne bih ti nija uzela to toliko za zlo. Nema veze šta ta veza sa Mateom kratko je bila. S druge strane, eto i sa Filipom. Možda da Filip nije bio u ovoj situaciji, možda bi se to između vas i nastavilo. Na kraju krajeva to što je bilo sa Mensurom, da ste ušli u vezu, to sam prije komentarisala. Mislim da nisi pokazala ni prema kome, čak ni prema Mensuru. Jesi se ti malo zagrijala više za Mensuru u odnosu na to što su ti drugi možda bili simpatični pa si se poljubila sa njima, ali u odnosu na ono što smo vidjeli sinoć, onaj klip gdje si ti izjavila ono za Anđela, mislim da si se sad jedino onako istinski pravo za njega zagrijala i da ste vas dvoje ušli u tu neku vezu, da ste, znači hipotetički što bi rekli, mislim da bi se to prekinulo onog trenutka kada je Anđelo ušao i da bi se desilo ono što se zapravo otprilike desilo Mensuru u odnosu sa Milicom. Kada si ti ušao, on je tad bio... Malo se okrenuo više ka tebi, jeste, a tebi bi se isto to desilo, zapravo bi se njemu desilo ono što se on uradio Milici. Prema Anđelu, zato što se vidi da se definitivno, ja ne znam, ti si se možda i zaljubila čak u njega za ovaj kratak vremenski period. Da, ja stvarno to mislim. Jer se vidi po tebi, sijaš drugačija, si sad si ujutru onako brža, sređuješ se, spremaš se. Vidim te, ja tu si pored mene, tako da vidim da si sad onako sijaš, sva i drago mi je zbog toga. Stvarno, iskreno nadam se da ćeš ti putem da kreneš zajedno sa njim, zato što smatram da on stvarno da bi vas dvoje bili idealan par, onako i fizički i psihički, što bih rekla, zato što vidim da on normalan dečko, a i stvarno, iskreno, ako budete bili u vezi, bit ćete najljepši par u kući, eto, po mom mišljenju. Inače, mislim da si preslatka, stvarno si mnogo lijepa i zgodna i sva si mi onako... Ko bombica nekako, neka. Da, bombonica neka mala, stvarno si preslatka. Sad, što se tiče tog druženja sa Tarom, da, istu noć kad je ušla, isto sam mišljenje dijelila, kao svi mi, znači sa zadnjeg dijela stola, da je to bilo iz neke klasične koristi u fazonu, da se ti ne bi približila Mateji. I sada mislim da je Ša u pravu, zato što ti kaže da Tara nema najbolje mišljenje od tebi. To je samo moje mišljenje, ne mora da znači da je tako. Mislim da je vidjela da može da manipuliše sa tobom, ne znam iz kog razloga, znam da je nešto bilo kao da si ti... ljudima neke njene fore, ono postiš, ne moraš, budi svoja, ti si... Tako je, tako je, sad sam krenula to da prokomentarišem, upravo to. Skroz, budi ti, ono što jesi. Mislim da samo ti i ja smo imali jednu svađu koja je krenula, znaš li sama kako je bila. Mislim da je to tvoj taj onako pokušaj, neću da kažem nasrtaje na mene, ali da je to Tarino ponašanje. Ti si nikada tako ne bi ponašao, to je moje mišljenje. Da, tad sam bila nervozna, ti znaš i sama ono naš. Da, ti si kroz ta dvominutna svađa, ti si već posle 30 sekundi krenula da imaš to neko, morao se, znam, da imaš to neko ponašanje koje ona ima. Mislim da se, iskreno ti kažem, da, mislim da si malo to pokupila iskreno negativno od nje, što, eto, opet ne mora da znači, možda smo on, ja, Ana, evo... To jeste da sam krenula da prikupljam negativnu energiju od nje, to jeste u jednom periodu baš onako. Da, da, to se osjetilo, dok, na primjer, sad kad se družiš sa Marijanom, ne znam, sa kim još provodiš, ti si sad dosta drugačija, po mom mišljenju, nekako si mi malo prizemnija, prijatnija, imamo normalnu komunikaciju, skroz pristojnu, fino, ja se nešto pretjerano ne družim sa djevojkom po kući, ali ti si mi neko ko mi je sasvim onako i kulturna, i normalna, i pristojna, i lepo mi si oblačiš, sva si mi, kažem ti, neki paketić, preslatka, sva u kompletu. I da, mislim da si se malo onako zavozala u početku, ali sad to već onako će da se utaba u odnosu sa njima, ako uđete zajedno u odnos. Mislim da on, eto, koliko on stari u tebe, 10 godina, ali tako?
idealno. Mislim da je neko idealan za tebe on, jer se baš trenutno sad imaš 19 godina, ušla si tek, to te sve malo spucalo sa svih strana i on je neko ko može da, već je bio u realitiju, može da te usmjeri u pravom smjeru u kojem sad treba da ideš zajedno sa njim. Neko ko je staložen, normalan, na zemlji, dečko, obzirom na to, ovaj, sva njegova životna iskustva i te neke i veze i sve, mislim da idealan par ćete biti ako nastavite u tom nekom smjeru da idete. Što se tiče Mensura, to je to. Što se tiče Mensura, ja Mensura stvarno gotivim. Možda smo imali par nekih svađica na početku, ali generalno ga jako gotivim. Mislim da je kvalitetan momak. Mislim da onda kad su me stvarno u nekim mojim razmišljenjima, stavovima koje sam iznosila, kad me ljudi nisu kapirali, ti si me kapirao, uvijek si rekao ja razumijem zašto ne razmišlja ovako ili onako. I to stvarno jako cijenim i poštujem prvenstveno. A ti stvarno imaš poseban odnos prema njemu? Kako? Poseban odnos imaš prema Mensuru. Pa jeste, zato što vidi, Milane, stvarno u nekim stavima kad me niko nije razumio, ne rekao ja razumijem zašto se ona tako ponaša, zašto tako priča, zašto je tako malo čudna, kad su rekla sam čudna, sam drugačija. Zato što dolazim iz iste sredine kao i on. I prosto ne mogu da razmišljam drugačije od onoga kako sam naučena. Ja sam u takvom okruženju sam se kretala 23 godine. Što sad treba da ja promijenim svoje razmišljenje zato što sam došla u reality i čula sam da svi misle ovako, a ja da ne kažem ono što ja mislim. Ne, ja ću reći. Ako mene ne razumije čak u tom trenutku ni Mateja, stalo mi govorio... Stalo mi govori, ja tebe ne razumijem kakvi su ti to stavovi, Bože, pa ja tako razmišljam. Što da treba kažem da razmišljam kao on ili ona? Onda ne bi bila. Pa ne bi. Ja prosto tako razmišljam. I on me stvarno razumije u nekim stavovima i stvarno to mnogo poštujem i cijenim prvenstveno. Drugo, njega cijenim kao osobu zato što isto tako i on ima neke stavove sa kojima se možda 90% kuće ne slaže, gdje ja se možda neka slažem, možda i ne slažem, ali cijenim što kaže što iskreno. Stvarno. Da, se slažem sa 90% tvojih stavova, da, postoji 10% kojih se ne slažem. Rekla sam ti da mislim, to sam rekla davno, još ima dva mjeseca sigurno, tad kad smo ti, Milica i ja pričali kod hotela, da mislim da si ti neko koji je generalno za vezu, znači ja mislim, no, u kući najbolji momak što se toga tiče, što, do sada što se pokazalo, što se tiče poštovanja prema djevojci, pažnje. Sad. Se zanijeli jer nisam u vezi, pa onda sad smatraju da ja ne znam ni ja šta... Mislim da su to tada svi iskomentarisali. Sada možda neke stvari komentarišu negativno. Tada se cijela kuća složila. Ja se sjećam da je i Dalila rekla tad kao pažnju koju on pruža svojoj djevojci. Mislim da niko u kući u tom trenutku nije. Dobro, sad Dalila komentariše da se više dogovorila tamo Ana... Ne, dobro, ali vidi, to je činjenica. Ja ne znam koja je cura u ovoj kući ove godine dobila pažnju i posvećenost i sve što je dobila i ljubav koju je dobila Milica. Ima li koja da se javi? Nema. Evo, ni ja, ni nijedna. Znači, to što je ona dobijala u ta tri mjeseca niko nije dobio, a pritom da za uzvrat nisi dobijao ništa, nego naprotiv, dobijao se sve ono što ona sada dobija od strane tebe. Pojenta je što ona jedino istinu priča i Stefan će da kaže isto. Ja sam pokušao pažnju. Deki je lešno. Ne, ja stvarno kažem ono što prvo mislim sa te neke strane. Stefan ti reći da se ne zameri. Nije. Jer neće da se meša u vašu vezu. Pa to mislim da je... Ne, stvarno, par puta si mi udjelio onako kvalitetne savjete i stvarno to cijenim. Znam da si iskren prema meni kad mi nešto kažeš i znam da me gledaš prijateljski kako ja tebe gledam. Naravno. Sad što se tiče te veze sa Milicom, ne, stvarno, ovo sve kreće da bude, iskreno kreće da bude sve gore i gore. Ne mogu, neću pretjerano to da komentarišem, ja sam dobro podjednako i sa tobom i sa Milicom. Šta ćete da radite, ne znam, nađite neki balans, da li ćete da ostanete u tom nekom kao prijateljskom odnosu, da opet funkcionišete malo bliže nego naravno neki prijatelji, ili ćete da uđete u vezu, ne znam, vi gledate da je to najbolje za vas, jer ove svađe postaju sve gore i gore, to se predstavlja katastrofa, nekako... I svoje kriterijume nekako po meni počinješ malo da spuštaš, da se spuštaš na neke stvari mislim koje sebi ne bi ranije dozvolio, iskreno. On ima 17 godina, postoji, ne mogu da kažem da je opravdano, ali opet ona nije imala vjerojatno ovako turbulentne veze i odnose, ne znam. Dosta je dolazilo toga ovdje. Ona dosta tu ima ponašanje koje nekad stvarno, ne znam da li vi izazivate najgore jedno u drugom, ali tako djeluje. Stavove. Ne. Obraćanje meni, nisam imala toliko ozbiljnu vezu da ja sam... Možda, dobro da, ali vidi, možda ste vas dvoje osobe koje su ušli u vezu i izazivate prosto najgore jedno iz drugog. Jer tako djeluje, ljudi, ono što mi vidimo na klipovima, Boga mi tako djeluje. Tako djeluje, jer mi to predstavljamo tako. Da, da, jer vi se posvađate dnevno 3, 4, 5, 6 puta, kapiraš? Smo krivi za to i ja pokušavam... Možda prosto niste kompatibilne ličnosti za vezu. Prosto ima ljudi koji uđu u vezu i nisu kompatibilni. Kapiraš, izazivate najgore jedno u drugom.
Kao što ima neko kuđu u vezu i rijetko kad se svađa zato što prosto neko spusti loptu, neko ovaj, nađu neku tu zlatnu sredinu. Vi do sada u nijednoj raspravi za stolom, evo bar niste našli tu zlatnu sredinu, nego se završi katastrofalno. Sada je vaš odnos. I na kraju kad nađete kao sve okej, okay, opet se desi nešto. Tako da eto, ne bih pretjerano da ulazim ni u to. Što se tiče nominacija, pa da, nominovaću Anu, Mensura ću da ostavim. Eto, samo iz razloga što sam stvarno dosta bliža sa Mensurom i ovaj, ne bih mogla da ga pošaljem u izolaciju. Eto, rekla sam ti, ovaj, sve stvarno najbolje, mislim, trebamo. Hvala ti, stvarno, iskreno. Hvala ti, Anđela. Hvala, Anđela. Hvala, Milena. Jako mi se sviđa što si rekla stvarno, što misliš, što govoriš ovdje već dva mjeseca. Vjeraš ti, Milena, iskreno da je to da. Ne, ja stvarno jesam to rekao. Ne, vjeruj mi tako da. Jesam, stvarno jesam. I vjerujem da ona tebe baš voli. I ja isto nju, majke mi. Mislim, voli, ne kaže voli. A, naravno. Poštuje, gotivi. I ja isto, ja nju izuzetno. Ona uvek govorila da muškarac treba da ima takve stavove kao ona. Dobro, mislim, sa nekim rekao sam se stvarno ne slažem kad pretjeruje. Dobro, ovo je poniženje za Maceju. Onda su je pitali, a šta misliš da tebe tako psuje kao Milicu? Ona rekla, a ja njega ne bi dovela u situaciji da vam suje. Ne njega, nego bilo kog muškarca. Ovo je djevojka Milane koja ne. Se... Bilo koga, ja ne znam što bih ja dovela nekog u tu situaciju da me psuje. Mislim, ja ne smatram da sam mi to pokazali kad sam s Matijom bilo u vezi nešto da sam ja specijalno uradila da bi on mene psuo. Iskreno, ovako ti kažem sad, volio bih da se, normalno to se neće desiti. To je neprirodno, ali ja bih stvarno volio da provodim vrijeme sa... Čekaj, sad, da, biće Mensur od tebi. Ne, malo mi je sad ovo bez veze i paš je kao da ja neku lošu namjeru imam kao da se nabacujem. Ali stvarno nije tako, ja nju gledam stvarno na neki poseban način. Sad, kad kažem kao drugarica, uključite se ove koje sam gledao kao drugarice, pa su stradale. Ovaj, Bože mi oprosti. Ali stvarno nju... Da će ona biti što je ovo? Ja volim se Matija napokon ljubomora. Ja, ne, nije, nema razloga da bude nijedan ljubomora na meni. Ovaj, njihove djevojke ne bi bio. Ovaj, ali nije bitno. Slušaj, stvarno, ja bih volio da provodim vrijeme s njom, da razgovaram, da pričam o svemu. Mislim da se... Mislim da... Da kažem, mi smo stvarno prijatelji. Zagrčila se i ona, zavis tek narod. Pa sad ćemo tako da razgraničimo ovdje. Nema više grljenja. Mislim, Grčka ovdje. Nema više grljenja u krevetu. Pa kako? Nema. Ne zajebavaj. Dobra, smršao se, sad možda te uhvatiti. Ne, stvarno. Volio bih da provodim. I zato što imam osjećaj i znam da ona mene najbolje razumije, da ja nju najbolje razumijem. Dolazimo sa istih prostora. Mislim da imamo taj neki zajednički jezik i mnogo zajedničkih sigurno tema, ali se to naravno... Mogu ja još jednom da nominujem? Ne, da promeniš je. Anđeli, pričam, jebote, ne gleda me kao djevojku kojom bi bio. Mogu da nominujem? Možeš, Milice, slobodno. Ajde, ozbiri se. Pusti je, Milane, da vidimo šta će da promeni. Ne, stvarno, ne gledam je tako, ali bi samo, mislim, normalno da se družimo, svi zajedno bi volio. Ne da ja sad nešto izuzimam nju i svega toga, pa da ja lično provodim vremena s njom, da to bude neprijatno nekome. Pogotovo Matej sa kojim sam dobar. Ljudi, Matej, a pocrvenao si kao bul, kao njih, ali ti to nećeš da priznaš, dobro, to je normalno. Nisam majke, pa Milone, mater... A to sad si ono se neće pričali dobro. Ti znaš, Matej, on je senziv, šta si danas rekao? Hiper senziv, sad ću ja svičao. E, ajde. Mestre, vidiš šta radiš. Nije, pa ja nemam ovo. Niz glavu, sve po... Da. Ne, što ti prebacujem ženo, ja ne pričam o Anđeli Đuričić! O Anđeli pričam! Hoćeš da pričam da mi ljubomoraš? O Anđeli! Ma mrz bre, u kurac pričam što hoćeš, boli me kurac, pričam za Anđelu! Želim da čujem, ajde čutite! Hvala što me vrećeš! Pa hvala, to ti hoćeš! Tiraš me da te vrijeđam! Izluđuješ me, pričam nešto lijepo i ti me izluđuješ! Šta si radila s Anđelom pričala? Šta je ovo? Niko. Hajde čujemo, Matija. Ne, ja stvarno, ljudi, nijedan muškarac nema potrebe da ima osjećaj kao prema meni nešto, ako bilo ko želi nešto s njom. Ani ja niti smo zajedno, niti ja sam ovdje ustao hiljadu puta rekao svoj stav na konto toga, niti ćemo evo biti zajedno. To ja sad kažem, odgovorno tvrdim. Okej. Okay. Ako hoće neko nek me tuži, pošto odgovorno tvrdim. Da. Ne. Sad je on bijesan zato što sam ja. Ali ja, naravno. Ne, stvarno, ali ljudi, ti znaš, ja ne mogu da vjerujem da ti nisi rekao da je super senzitivan. Da ti nisi... Ne, to ću, to druga neka priča. Ti nisi, Mateja, ja sam to milion puta rekao. Ja ne gledam nju na taj način. I ja sam ti rekao da bi ja volio da provodim vrijeme normalno s njom. Nekako, ti ako prema njoj imaš poštovanje kao prema mojoj bivšoj devojci... Onda neću biti. Neću se družiti. To poštujem, to mi je okej. Onda neću kupiti.
To svakako ne. Ako je u tom slučaju, onda okej, to kapira. A ovo kao... Da, ne, majke. Majke. Laže, Matija, koliko je težak. Cijel dan je sedela s Anđelom tamo, sa Anđelom, i ja kad sam prišao, kad sam počeo da ih zajebavam, da će da pošaljem ovako dva Anđelčića i da me napišu... Ja sam ja rekao... Po crvene okrke, ona otrčala, onda se pravda. Stvarno. Tako da nešto ulja krki i ovdje okrepa. Ima Anđelo, ja. Ne, Anđelo, meni uvijek kad neko priča sa tim, tako ja odmah potrčim kod njega, to on zna. Pa da, ne, ja sam ovdje prošao, čak i bacio fora. Malo ona je zaljubljena u tebe, nema ona veze ni sa kim, kapiraš. Radi se samo o našem drugarstvu i zajedničkom jeziku. Ovi ljudi kao da sede na ušima kad ja definišem. Dobro, ne slušaj. Ono što ja osjećam. Dobro, da. Bravo, Matija, ne biti... Kako ga je grla noća, ne bilo se ovako... Pa upravu ste i shodno tome ćemo malo i razgraničiti. Dobro. Iskreno. Pa nadam se da ćeš naći neku drugu da te... I ja se isto nadam, Milene. Tako je. Ajde, idemo dalje, čuli ste Anđelu nominaciju. Sad tiše, sad ćemo čuti Krleta.